A moguće, ukoliko se proceni da je situacija epizootiološka takva da još postoji ugroženost, moguće, ali ono što je potrebno raditi jeste obeštećenje. Znači, ljudi Dobili su jesu, oni sredstva, ali oni hoće dalje da žive od toga. oni su dobili sredstva za te svinje što su im uništene, Tako ali je. sad posle toga ide sledeća šteta, a to je šteta zbog nemogućnosti da rade. Tako je. Znači, tako da ja sad ne znam da li postoji neki propis, neki način da se ljudi obeštete, verujem da postoji. Tako da bi možda bilo dobro da se ljudi udruže, da se raspitaju malo i da pokušaju da nadoknade tu štetu. Znači, kažem, jedna je šteta zbog uginuća, a sasvim druga šteta nastaje onda kada državni organ nekom merom nekoga onemogućava da radi. Mislim da bi takve ove mere obeštećenja i nadoknade morale da postoje. Da, ovako, ja ću vam se sad zahvaliti za razgovor. Ako dozvoljavate, daću vaš broj telefona predsjedniku mesne zajednice u jednom od ovih sela, da se čujete, a vas ću zamoliti, s obzirom da vidim vašu dobru volju i znanje. Zahvaljujući Sergeju Ivanovu, vi i ja sada razgovaramo, ja ću vas zamoliti, Kolega. da, tako je, da se zainteresujete i da pomognemo ovim ljudima. Godinu dana mnoge porodice žive od toga. Dakle, dva problema sam vam rekao, rekli ste ono što možete. Ja vam se zahvaljujem i ostavljam mogućnost da se ponovo nekada čujemo i ovako vidimo. Svakako, svakako. Ve drage volje.